Nastavlja se niz biznis predavanja koje organizuje A2M tim u Pirotu. Sutra u 18 sati u Bianca Event centru predavanje Nemanje Antića, on je i vlasnik Military Shopa. U narednim minutima je moj sagovornik putem Vibera. Nemanja, hvala na vremenu za ovaj razgovor i eto na početku, koji su vaši savjeti mladima koji planiraju ili su već počeli da se bave preduzetništvom? Pa mladima bi pre svega savjetovao da pokušaju prvo sebe da izgrade kao ličnost i kao neku edukativnu bazu, znači da završe srednju, višu ili možda čak i fakultet koji je vezan za biznis ili za financije, pa tek onda da krenu u to neko preduzetništvo, jer pre ili kasnije treba će im i to zvanično edukativno znanje. Biznis je pun, da kažem, nekih prepletanja između prakse, teorije i zakonskog okvira. I šta je danas u svetu savremenih, modernih tehnologija neka osnova za uspeh u biznisu? Kao što smo pomenuli, znanje puta iskustvo puta relevantno radno iskustvo. Za omladinu nije loše da se možda prvo kale u nekoj većoj firmi ili u javnom sektoru ili čak da pokušaju da budu serijski preduzetnici malih projekata. Slobodno je, čak i pozivam ljude da pokušavaju sa nekim malim svotama novca, neke mini biznise, pa na taj neki način, ako im i ne uspe, bar da dobiju neko znanje i da kažem neko iskustvo koje će kasnije moći da upotrebe u situaciji kad mnogo više para budu ulagali. Ali i vaša kompanija se dobrim delom, da tako kažemo, zasniva na online prodaji, ali to ne znači malo posla. Pazite, mi se takođe bavimo i e-komercom kao firma koja ulazi praktično u drugu deceniju poslovanja, znači bavimo se eksportom, importom, tenderima, veleprodajom, maloprodajom i e-komercom. Mislim da je e-komerc nužna faza razvoja za svaku kompaniju koja prodaje neku robu. U domenu tog poslovanja u e-komercu mi imamo i razvijene, da kažem, digitalne reklame i digitalne mreže i digitalne medije i prodaju preko naših sajtova. Takođe, može to treba reći da je omladini ta tehnologija dostupnija i da je njima možda čak i lakše da svoj biznis od samog početka zasnuju na e-commerce osnovi. I do sada ste držali razna predavanja na različitim konferencijama, eto sutra prvi put i u Pirotu. I šta vas najčešće pitaju učesnici ovakvih i sličnih predavanja? Pa tipično pitanje je kako uspeti ili kako se obogatiti ili kako na brzinu stići sve ono što sam ja sticao 20 godina. Dosta mladih osoba, i muških i ženskih, ima neki boost, ima neku ideju, želi da uspe, želi da bude poznat, hoće, može, ogroman broj njih je i obrazovan i pametan, ali nemaju to neko strpljenje, nemaju taj neki dugoročni pogled, nemaju tu izdržljivost, znači, a baš to je suština. Ako uspete na brzinu ćete i propasti. Mladi uglavnom ne razumeju, kad kažem mladi, to je od 20 do 30 godina, oni ne razumeju da je uspeh dugoročna kriva i kumulanta ispod. Počeli smo ovaj razgovor sa savetima, ajde da tako i završimo. Koji je vaš savet mladima za dugotrajan uspeh? Mladi za dugotrajan uspeh moraju pre svega dugoročno da gledaju i u tom dugom roku, to je 10 godina, da se dugoročno gradi. A to je u znanju i iskustvu i da obećaju sebi da neće odustati makar u prvih 10 godina vođenja posla. Hvala Nemanja na ovom Viber, da kažemo, gostovanju. Očekujemo vas sutra u Pirotu, dakle u 18 sati, predavanje pod nazivom Principi bogaćenja i investiranja koje organizuje A2M tim. Organizatori kažu više od 170 prijavljenih učesnika iz Pirota i okolnih gradova za sada. Prijavljivanje putem formulara na društvenim mrežama A2M tima, ali svakako možete doći ukoliko ne stignete da se prijavite. Ulaz na ovo i na ovo predavanje je besplatan.